Ljudi, dobro jutro. Kako ste na? Pazite sad ovo. Imamo ovdje neke kuhane slanine. Toga ću nam isjeći. Onda imam bosanski suđuk. Evo vidimo, nacrtan je Mostar. Vidimo. Bosanski klasik suđuk. Onda imamo travnički sir. I imamo ovoga planinskog sira. To ću nam ljudi ovako nasjeći da imamo uz nešto, a vi ćete još šta ću nam uz to. Ajde, da vam sad puno ne kompliciram. Vidimo se, to mi je drago, dobro. Ljudi, nadam se da ste mi dobro. Sad ćete vidjeti kako to ide. Prelazimo na ovaj sir. Znači, ovo je planinski sir. Gledam kako bi ga bilo najpametnije isjeći. Da li da ga onaj... ovako, pa onda možemo trokutiće dobijati. Ili ćemo ga jednostavno ovako, a? Znate vi šta? Mi ćemo njega ovako. Pa ćemo mi njega ovako. Pa će to onda ispast ko fol da imamo dvije vrste sira. Dobro. Pratite, dobro. Sad ljudi, prelazimo na suđuk.
Ovo vam je, narode, bosanski suđuk. Idemo, Raja, da isprobamo ovaj travnički sir. Uzet ćemo ga pola. Ovo je dosta jaki sir. Ivana ga ne voli. Dobar je, ljudi. Stvarno je dobar. Znači, evo, ljudi. Vi koji ste iz Travnika, da vam javim, sir vam je glabuli. Super. To je, znači, to, ljudi, što se tiče hladnog jela. Sad prelazimo na toplo. Evo, narode, znači, ja sam obično, jel, krompiriće isjeko i ovi crveni paprika. To ćemo ispeći u rermi jer Ivana nam je trenutno, ljudi, na kontroli kod doktora. Čim ona završi, jel, s kontrolom, tamo će otprilike biti gotovi ručak. Vidimo se, ljudi, na ručku. Ćao, Ivana, a? Došla s kontrole. Ćao, ljudi. Dobre. Gde ste? Evo, ljudi, vidite, imamo ovako, sam nasjeko. Imamo vam krompirića, ovi naši sa paprikom, i danas ćemo to, znači, brzinsko, ništa se danas nema. Kaže ona, meni doktor to mjeri, to kaže,
kao visok je tlak, nisam srta, ti znaš da sam ja doručkovala i ne bio. Čuli to. Kaš, visok je tlak, a vidim... Ne, probaj, samo uspravit. Stavi da vam, a dobro, vidimo se, dobro. Sam glavno naš, namještam kameru. Aha. Dobro, vidimo se. Ljudi, mi danas, ja sam Ivan govorio, rekao da te ja vozim auto, ne, ona kaže, blizu je doktor, ovo ono, neće. Pa ne bi, daj, bježi čim dan ja da idem auto. Kako ćeš, ajde, nudim. E, sad tamo u garaži, neko ušao, sad nisam gledala, žensko ili muško, ušao s kombijom. I ide na Rikvrc, ošine, ovaj, u ona, znaš, di u vata škarticu, u to udar. I čovjek nije jako prvi put. I ispravi, i krenu opet, ja mislim da je onda u auto neći udario. U garaže, rekao, joj majke, gdje su ovaj neki? Ko je Ivana garaža? Ono je gradsko je? Tamo, na kolodvoru. Sve. Izudara čovjek neći auto. Ja sam ljudi već probao ovaj kozi sir dok sam ga sjekao. Meni je odličan, Ivana ne voli kozi sir, ali ovaj travnički sir kao sir ko voli je odličan je. Mm. Meni se malo onako čuje. Inače te kozije proizvode, ja ne volim. Šta ti je, to nema bolje sira od kozije? Meni. Zdravije nema. On je skup, ali dobar. Nema govora, to je ljud, sir, glava boli. Gdje Ivana, ono, imaš slanje, imaš sučuke, imaš sve. Imaš ovaj berke, jesu ti voliš. Mhm. Ovaj, ovaj stisti, sam se na drugačije sekund imao, radi tam kamera. Radi. Dobre, radi sve. Nego ovako, znaš ti izbila na kontrolku doktorci, šta tebe reče danas doktorca? Osim da mi je tlak povišen, a ne znam šta sam jela, rekla mi u petak, a do petka ako ne bude ništa, onda kad dođem na kontrolu da će mi napisat će tam papir za bolnicu i onda da li idem u bolnicu. Uputnicu neko, a? Ma nije uputnicu. Kao potvrdu da sam prešla 41 tjedan i nešto i mm-hmm. Da idem njima na teret. Mm-hmm. Pa dobro. Jel uputnicu sam odnjela kad sam išla na razgovor. Onda je ona aktualna. Ovdje po kvartalima ide, jel tako? Svaka tri mjeseca vrijedi uputnica. I tako, eto. No. Sve je u redu. Aj, nije još mi se kolekcija, nije porodila, ona je imala termin 23. Ona je već u bolnici, ona čeka iz bolnice. Rekli su joj do ponedjeljka da čeka. I onda ako u ponedjeljak ne bude ništa, onda je njoj 42. tjedan nastupao u ponedjeljak, onda će izazivati. Boga mi se sa vas nešto odgovarala. Kaže, mama, djeca se dopisuju, izgleda. Ko ona je rekla, jel? Mama moja. Aha. Kaže, izgleda, jedan drugom šalju poruke. Mada. Mada, kad bude. Kad bude, sam da je u rijed. Dobro sam ovo danas mislio, na brzinu, a? No šoka, koli, vodi. Kaže, još soka kole. Pa ćemo plaći kole? Nako da ne si. E, duzo vidi, dobro. Ne prijaj čaše. Ma kak' je čaše? Šalam se, ljudi. A kad me je vidjela, kaže, pa gospođo Dubravac, mi se još niste porodili, rekao ne. Što te briga? Dobra je, dobra je doktorka. Eci. Gdje ima? Mala galana, ali ne sve cure. Kaže, gospođa Dubrava 40 minuta čeka, još nije bila na CT-u. Vidim ja, to je za nas nešto dužilo. E, mislim i prva cura koja je bila na CT-u, blizance nosi, a za blizance ajme, ide duplo kao CT. Tako mi je ova cura objasnila. Šta, duplo duže traje, šta?
Pa da. Ja se ispričavam što ovako isflaš. Jel ide prvo jedna beba pa druga, znaš. Mora je tako... Rekao, ma nema veze, imam ja vremena, rekao. Pardon. Rekao, nikud ja ne žurim. Samo vi. I tamo, ona meni viče, aj kaže, dođi prvo na pregled, pa onda idi na CT. Inače, uvijek prvo ideš na CT. I umeđu vremenu mi stave drugu trudnicu koja nosi blizance. U bok, jedan. I ove kad je ova bila. Kaže, ne, ne. Ma na šta, lijepo je to blizance, ali... Ali rizično je to. Mislim, svaka je trudnoća ono za sebe rizična, ali... Nije to ovako, ni žene iznije, znaš, ima tu svašta. A to ne pričam poslije kad se rodi tvoje djece odjedno, znaš. Praš ti to. Jedno se probudi, drugo zaplače, probudi ono drugo, znaš. A dobro. Nije to baš. Ali je blagoslov. Je, mislim, sve je dobro. Blagoslov je i to veliki. Sigurno da je. Koji svako djete, ja mislim. Uzme i slanje, znaš što je dobro. To je dar, od Boga i... Možda te približim? Ne moraš. Viče, ona meni, mama je tlak visok, ovo je žrno da znaš šta sam dočkovala. A ja sjekao u mjesto i dana oko mene bila. Kaže, uzmi kod kuće pa mjeri. Ne. Kako ne rekao? Baš da ne sjetim da mi nije dobro. Pita na mene, imaš glavu bolje? Da te glava boli. Evo, sve jedino sam glavna. Neko, jo. Jela ja ne reći, jela ja bosanske sudruke žena. I od toga skočila. Je, odličan je ovaj suđuk. Nije ovo što je. Kada je kuktio me s bijelom rukom iz pruga? Ja nisam taj ni bilo, dok ti si mi baš dao si rekao, ali nisam ja bilo. Piši suđuk sa bijelom rukom. Dobro, to ne, nije normalno da ide s bijelom. Pa vjerojatno malo pejat, ona. Mog ti reći, nisam našla, mi je bila gladna. Jutro sam ono kako sam uzela par komada toga. Aj ti jedi. Oj, ljudi jako ovaj kozi sir. Dobar je. Ali svaki ti je intenzivan. Ali baš je ono, intenzivan, jaki je. Kako ti je ovaj? Baš titan je, ali titan je. Ali Ivana, draga, šta je s tobom? I on se osjeti. Ti ko trude. Znači, žena danas sam kamera, no? Uvijek bude. Bila je jedna. U biti dvije koje su se ono porodile, pa prošlo 6 tjedana, jel inače između 6. i 8. tjedna radiš kao kontrolu da vidiš od se maternica vratila i šta je znam. I jedna je bila sa malom bebicom, ako plaće, znaš, mater nakon doktorca je pregleda, a beba se valjda probudila. Plaće jedna, ako malo, znaš ono kako kad malo beba plaće. I ovaj buš, rekao se. A rekla mi je, Josipa, to je medicinska sestra kod doktorce. Što je naša? Aha. Jel ne naša što ono priča na njački? Pola, pola, znaš ono, aj doktorica ne voli ti, da, znaš kako ne voli se, ovdje moraš pričati. Ma jasno. I veće kad budem dolazila na pregled, kaže, ne, povedi, molim te i bebicu, kaže da je vidimo. Preko oči ne vidimo. I svaki put mi svi viću sretno, da sve najbolje, a ja se tak put vratim. Da je došlo, da sam došlo malo, evo. Ne mogu. Da sam malo kuli. Joj, ja sam se najela i ovdje.
Ovo naš ručak, naš prsinski bio, a? I šta kažeš, kako doješ, svi te ispraćaju, već su rekao? Svi viću sretno. Rekao, mislim u sebi, eto mene opet. I tako bo ne je. No, ne mora biti kozno. Dobro, za mene i ostavi. Ja sam ljudi se najela. Bil kao sad popla? Pa popala jednu. Hajde ću skuat ja. Moriš, hvala. Ja lepo laptop. Oho. Pa sam se najela. Oh. Ćemo samo mjesečan noga premjesta manje tanjuriši. Šta ću premjesta na manje? Da ne bi manje tanjuriši prvio sad. Pa nije nekada ti to manje. Ne, ne diraj. Ostavi. E ja ću ljudi, tako vam je to kod nas. Prokuvala sam dok sam se najela. Novosti još nema. Idem sad kolegici posla poruku šta mi je rekla ova. To sam možda s Nikolina do sad i probao. Pa kad sam išla na pregled nije. Ona sad, ako se ne porodi do ponedjeljak, onda će u ponedjeljak na taj umjetne bolove. Jel bi ti onda u petak postpodne već ostala bolnica? Jok. Zaboravila sam kad je rekla samstag ili sonta. Subotu ili nedjelju. A subotu ili nedjelju, aha. Kao da odem onda. Mislim da je nedjelja. Da je rekla za nedjelju da će napisat. Pa. Bome. Meni se što ide tad već, hoćeš ovaj. Vidim ja po tebi. Ma šta vidiš po meni? Šta vidiš po meni? Pa ti vidiš to od 20. 10. Ja, mi smo kačali u kući datum kad si nama pogodu. Ja rekao 20. Mate, 25. Čačak nije 26. Sve promašaj. Ja nisam ništa rekla. Da sam rekao da se porod drugog, trećeg, četvrtog, ovaj rubla, ne tako. Rekla bi ti, pa sad si me urekla. Rekla, ti skri. Ti skri što fantaziraš. Gdje si? E, co kraj? Co kraj? Dobra je kvasta. Odlično. Svarno, nisam sad, nekako boja mi nije privlačna, ali je jako ukusna. Čije je to proizvođač? Piše bosanski sužu, pa ko proizvodi, ne znam. No, pobolj. I onaj vrat što je bio, šta je li ono, kao naša peka nešto. Kako to čina? Da, što smo kupili ono, pa nismo pojeli. Aha. To je goveđe. Pa da, vrat, jel? Od vrata, eto, ili od čega? Nakon ko pekan. Pa vjerovatno to mora neki mišić od vrata da su ušti, nešto kako. Šta je ima nezavlja? Hoćemo lišći? Mogli bi. A jesu mi napravili krudi, već ti da? Ajme, i onda ću ja reći, pa ja nisam dobro razumila. A mi kada mogli sad prestati? Biće. On kaže, vrati se kući. Ma bježi, odmah te onaj portir vratio. Ja prošle godine, ono kad sam išla, kad me doktorica poslala odmah, ja došla, kaže, šta ti je? Rekao, doktorica me poslala. Šta ono? On je onako bio arrogantan neki još. Onako sa drskim tonom on meni se obraća. A portir? Da. Šta mi nisi rekla papak šta ti imaš da prije? On meni kaže sjed tu. Dobro, rekao mi sam tebi obote. Pita, kaže pa jesi dobro? Dobro sam rekao, aj mame se čovječe. Nisam te... I onako ne moram tebi objašnjava šta mi. Da, da si sve ću ispričao.
Dobro, uspio sam jedan, dva, tri za ovoga uzeti. Dva, tri, ja. Tako. Nije mi je taj berke za lijep. Aj, pogled, ti ne volim ja te intenzivne, te ti što imaju miris. Ti trudna, pa... Pa sad sva svaša smeta. Pa ćemo li završit, ljudi? Sad ćemo mi za kamere još malo. Nećemo, šalim se. Ja neću ubit, ne sam za Alberta. Pa ništa. Negdje otišao, ali ne bitno. Pokup ćemo. Ništa, ljudi, idemo mi ovo polako raskršiti, oprat i onda ćemo popiti jednu kavicu i onda ili šlafen ili špacire. Špaciren ćemo mi, jer nisam dugo bila u celom, da. Ma kak je celka? Moramo ići tamo ono snim što smo izdugodili. Popodne. A što sad ja dva put nema šetam? Pa nisi juče. Ne mogu sreći, ali evo sam se. Nešto, slab sam, nešto. Nekad, čim izađeš vam da vidiš kako je fino. Ništa ljudi. Uživajte, sretno vam. Hvala na gledanju. Hvala na gledanju, vam idemo ovo. Čuvajte se, ako budeš šta novo, javimo. Javimo, naravno. Ćao. Ćao, ćao. Ajde, gaska.